ovo je negde treći put, ili tako, da ste se plasirali ovako dobro, a bilo i boljih plasmana na ovom konkursu. Ovoga puta u pitanju je rad bio na temu Pamuk je u modi. Jeste. Ove godine treću nagradu sam osvojila sa svojim učenicima. Pre dve godine sa koleginicom Kosanom Rauški prvu nagradu. Tema je bila Labirint. Opet učenici su bili naša onako najveća podrška. Naravno, bez njih ne bi moglo ništa da se ovo ostvari. I pre tri godine takođe treće mesto sam osvojila sa temom Internet tačno pomeri učenicima. To je onako baš zanimljiva, eto samo u jednoj rečenici tema, jer se bavimo pretragama na internetu, korisnim, tačnim, to evo i učenici koji su ovde prisutni su takođe vežbali, radili, znači pouzdanu, tačnu, pravu informaciju na internetu. Posle duže vremena opet je naš dragi gost i uvek ima lepog povoda kada ti dođeš. Jeste, počet ćemo sa spotom. Dobro. Nadam se da ćete pustiti, da će gledalci da vide. Naravno, pa to jeste ideja. Jeste. Opet je nastao praktično montaža, ali da posljednji deo spota je urađena kod vas ovde na televiziji. Ćao Šone. Pozdrav Šone. Praktično, moram da te ispravim, to je u stvari jezik Ladino. To je jezik, naravno, koji je nastao iz španskog, ali koji koriste, sad već u jako maloj meri, nažalost, ali koriste sefardski Jevreji. Tako da je to jedna tradicionalna pesma, koja u stvari u celom nazivu se zove Poco mi das la mi consuegra. I znači, malo si mi dala tašta, odnosno ja sam je to samo skratio na tašta. Stvarno, onda se neče u tašta. Tašta, da, jedan komičan tekst za pesmu. Kao što sam rekao, je tradicionalna, najverovatnije nastala u Španiji i sad putem onih putešestvija koje smo pričali nekada, u suštini se to je sad tradicija da se izvede u celom basenu Mediterana ta pesma.